Nama je bio cilj, rekla bih, da naši mladi ljudi ovde imaju jednake šanse i uslove kao njihovi vršnjaci u najnaprednijim zemljama sveta. Ili, ako možemo, a mnogi su se tome smejali i mnogi u to nisu verovali, a i to smo uspeli, da imaju bolje uslove i šanse nego njihovi vršnjaci u najnaprednijim zemljama sveta. To smo, recimo, uspeli kada smo uveli informatiku kao obavezan predmet od 5. razreda osnovne škole i to smo uveli 2017. godine. I juče smo obeležili jednu važnu stvar, a to je završetak prve generacije učenika osnovnih škola koji su imali informatiku kao obavezan predmet od 5. razreda. Tu smo mi zakoračili u budućnost mnogo ranije nego većina zemalja Evropske unije. I tu su sada naši mladi ljudi značajno ispred svojih vršnjaka u zemljama kao što je, na primer, Nemačka ili kao što je Švajcarska. To je prednost koju ćemo mi tek videti za 4 ili 5 godina. To će nas odvojiti toliko mnogo, odnosno, nažalost, zato što smo toliko zaostajali i u prošlosti toliko vremena gubili, to će nama pomoći da to vreme brzo nadoknadimo i da se mnogo, mnogo brže nego što je iko mislio, približimo tim najnaprednijim zemljama. Ta investicija će se nama u stvari u ovom trenutku već desetostruko vratila, a za 4 do 5 godina vratit će nam se stostruko. I mi nastavljamo dalje.